Vi ste rekli u najavi dolaska predsjednika Medvedeva da on donosi dobre vesti. E sad, ovdje je to odmah pročitano kao donosi dobre vesti o pozajmici ruskoj za srpski budžet i investicije od milijardu evra. Pitaju se ovdje analitičari da li će biti nekih pomaka po pitanju Južnog toka, izgradnje skladišta gasa, Banski dvor, ili će biti reći o nekoj drugoj, ali konkretno o konkretnom projektu. Я говорил о доброй вести, имея в виду то, что... Ja sam govorio o dobrim vestima imajući u vidu da će predsjednik Medvedev kada dođe potvrditi ogromnu želju Rusije da nastavi da razvije odnose sa Srbijom. I to u svim sferama, i političkoj, ekonomskoj, kulturnoj i naučnoj. I kak ja skazal, naravno, rekao sam da će biti razgovora i o konkretnim projektima, i to veoma velikim. Između ostalog, dobro ste to spomenuli, bit će reći i o zahtevu Srbije za finansijsku pomoć. Prozba koja je bila obraćena k Rusiji o pokazanju jej finansovej pomoći. Ovaj zahtev je pozitivno rešen, sada se radi na tehničkim detaljima realizacije tog projekta i očekujem da će predsjednik Medvedev sa predsjednikom Tadićem razgovarati o tom zahtevu. I ja ožidaju što prezident Medvedev u besedi s prezidentom Tadićem odgovorit na jeho obraćenje. I da će zajedno definisati kako najbolje da se iskoriste resursi koje će Rusija staviti na raspolaganje Srbiji. Znam da vi znate da se ponekad da postoje takvi komentari da zbog podrške Srbiji na političkom planu Rusija očekuje ili dobija, u stvari dobija, beneficije na polju ekonomije. Ne slažem se sa tom konstatacijom iz pitanja. Naše zemlje u dugom istorijskom periodu imaju najprisnije odnose u svim sferama. Rusija je uvek pomagala kada je Srbija bila u teškoj situaciji, između ostalog za vreme Drugog svjetskog rata. Istovremeno mi smo se trudili koliko smo mogli da razvijamo ekonomsku saradnju. Naš zajednički interes je da razvijamo saradnju na političkom nivou, kao što je zajednički interes da razvijamo ekonomsku saradnju. I tu ne postoji uzročno-posljedična veza. Gospodine ambasadore, ovdje u ambasadi čula sam da imate hodnik koji ste nazvali imenom generala Ždanova. Da li to znači da ste izgubili nadu da će gradske vlasti Beograda vratiti ime te ulice, njegovo ime ulici u gradu? Mene je oduševilo koliko ima mnogo građana Srbije, stanovnika Beograda, koji žele da se ulicama u glavnom gradu vrate imena sovjetskih vojskovođa. Улицам столицы вновь вернули имена советских военачальников. Я получаю много писем. Я добивам много писем, а позиваю меня на разные скупове. Обращаю мне се люди на явни местима. Я сам те предлоге предал скупщине града Београда. И эти настроения я передал в скупщину города Белграда. И колико мне познато, то питание званично се разматра. Насколько я знаю, там рассматривается этот вопрос. То есть официально со стороны сербских партий. Я не губим наду. Уверен сам, да че историческая правда бити успостановлена. Я не теряю надежды. Я уверен, что историческая справедливость будет восстановлена. А улицу генерала Жданова otvorio sam u ambasadi jer sam dobio veoma lepu fotografiju. Na njoj se vidi general Ždanov koji se 20. oktobra pre oslobođenja Beograda sreo sa vojnicima narodno-oslobodilačke borbe. Ja sam tu fotografiju okačio na zid i nazvao taj hodnik ulicom generala Ždanova.
Nadam se da će ime tog heroja Jugoslavije biti dato i nekoj ulici u Beogradu. Takođe bude prisvojena jednoj iz ulica Belgrada. I samo da vas pitam za kraj, bilo je tu u medijima malo dileme, da li ste vi predložili ili ste, kako su neki izvestili, zahtevali da se promene imena ulica, da se vrate stare imena ulicama? Nikakih trebovanji ja nisam ništa zahtevao. Hteo bih da s tim u vezi kažem da je moja inicijativa pozitivno prihvaćena u Skupštini grada. Sa strane predstavitelji Belgradske merije. I nadam se da će to pitanje uskoro biti rešeno. Da li znate možda, vidim da će predsjednik Medvedev posjetiti sinod Srpske pravoslavne crkve. Da li je to bila njegova lična želja ili je to uobičajen protokol prilikom ovako velikih poseta? To je bila inicijativa sinoda. To je bila inicijativa sinoda. Oni su pozvali predsjednika Medvedeva da ih posjeti. Sinod i to вполне вписывается в традицию. То се уклапа у традицију наших односа. Ми припадамо православним народима. Православними ми поддержуваємо активно. Подржавамо везе између две цркве и председник Медведев ће посетити синод како би изразио поштовање вашим црквеним великодостојницима, чтобы выразить уважение старшим иерархам вашей церкви. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama.